stvarno, ono, ne znam da bi mogla baš jednu stvar da ono izvučem svega ovoga koja mi je bila najdraža, jer mi je stvarno sve bilo super zanimljivo. Jako mi je drago što smo imali priliku da učestvujemo u ovome kao tim. Generalno, meni je i rad sa mentorima bio jako, jako super interesantan i jako mi je drago da smo kroz to sve prošli.